Правильно, в случае, в любом случае. Adesso sono stream, ali, ljudi, ja se toliko trudim da napravim full screen, ali neće da mi radi full screen da pune na live full. Ali to zato radi u 60-50 da vam radi i trebalo da sve da bude full. Znači, ne čitam chat. Opa, 100 pini, ja mi ne znači. Moraš, šta je sad spiko? Kad mi je na streamu maksimalno. Znači, delay na streamu, ne mogu nikog da pozdravim. Znači, svi ste pozdravljeni, ali stvarno ne mogu da pozdravljam zato što ne vidim chat. Pa ću. Šitokira. I podeću sad da stream bude 60 FPS, znači sad vam neće uopšte zapadati. Još samo da sredim problem sa internetom, to treba da kupim ali uskoro. I ima stream da bude, znate kakva kvalitet. Treba majka da mi kupi na internet za par dana. A posle toga, za novu godinu kupujemo još bolji internet. Ma vidjet ćete se. Ima da stream bude odlična kvaliteta. I joj ima tacu. Znači ne mogu da čitam chat, imam delay na streamu i to je to. Evo ću. I to. Inače, skoro sam iz Zagreba i nisam onda na svoje mene lokacije. Ovo mi je home.
Super loše. Mislim, ja mogu da pročitam chat, ali kažem, to će vama stići tek za 7 minuta. Do 8. Ja nisam ugledao da vam. Da, djeca. Ona je uplašena s nas. Mjesto ne to konstantno kad sam podešio da treba bude normalno. Čaš, ja bom pravo. Kako mi tako jednom intera dođem? Što me nervira ovaj, moj internet u sremu nervira, FPS mi je sad i dobar, ali internet mi je. Kada god kažu da mi koči na mene, kasni. Hvala Bogu, baš stream da mi radi. Ajde danas, please, evo, ako budemo danas došli do 25 lajkova, radimo giveaway. Stream će biti oko sat i pol vremena. Ajde stignemo da malo oborimo to i rekao. I fali nam jednog stavlja 130, to bacite taj sat, podelite s drugarima. Da dođemo do 130 po četiri, to je za nas. Nisam trebao da rotiram, pošto imam svoje rute kad igram arenu. Ali... jebi ga. Znači, FPS mi je odličan sad, znači, vidim da mi je secka, sve to zna ponekada da cek se stane, ali internet kad krene da mi baguje s vremenom. Bacite taj like, da dođemo što pre u 25. Stani, posto posto lov. Lepo.
το νερό να το στριμματικά προς το εσωτερικό για full focus. Εσωτερικά full focus να αγαπάμε το νερό. Εσωτερικά δώσουμε το pet car. Ciao, vi do un po' con testa, adesso mi lascia. Shiton! Tady tři chápe. A nára. Ništa, ljudi, igraću safe, pošto mi internet bago da bi mogo da streamamo, baš vam da vi imate. Kapitano, ovako bih imao da bude lane svima na metku. Bilo bi vam previše teško, jer meni da bi upalio streama što mi zalaguje, nem što mi zalaguje, moram zbavno da se umerim da se tamo pedere. Nem što moram internet da gasim po kući da bi bar normalno radilo. I nikad ne radi normalno, vidiš kako me gleda. Mislim, na streamu vama izgleda super, ali i meni je FPS ovako odlično, to priznajem stvarno. Ali moj internet je mnogo loš, baš loš, ja ne znam šta su ovim internet, ja kad imao normalan internet, streamovi bi bili takva topčina, full FPS imam bilo, bilo bi u full, znači sve bi namestila, full upload, sve. Samo kad bi još meni radio internet, ali što bi radio, on će mene da muči. Tamo lakše. Da, igrat ćemo na screen danas. Pavlović. Ne znam, vidjet ću kad bude mogao. Dobro, onog ne smijem da pušim. Stani, kod da sam ja pušao kad bi za onom sve pripustila? Stani. Nešto mi je FPS, nešto glitcho je server. Da. I joj, ja znam da.
Shield. Shield, vai mondo. Cosa ti so? Cosa mi ha retardo? Se sì, io vai con me, lo faccio tre per me, apposta. Ma io non va a mettere così. Znači nekoga ću morati da viki imam, ne znam šime da ga viki imam. Čekaj, sad ne gledam da idem pošto treba da gledam streaming na telefonu. Evo da. Ti znači, ne? Pa da, sve je na streamu ekstra osim moga interneta, zato i malo pikselove, znate, nije to do mene, to do mog neta. Da sam namestio da ne pikselove, ali ekstra mi internet, hvala Bogu. Znači rotiram sa ovog na ovaj. Da, sad na streamu FPS je brutala. Baš je FPS brutala. Čak podešavam telefon da gledam chat. Aj nemo.
voli push. Dai, ecco, sad umrem, red. Da blizna. Shiton! Shiton! Nemo što mi internet laguje. Pa da spina. Ide gaz. Naravno, ne treba. Hvala Bogu, meča imam, 250. Da, dobar internet, boga mi, to ne mogu da prođem gore.
morat ćemo streamat TRP-om, sad bi ponovno instalirat. Kroz štane je hitalo. Da, jebote, hita me granatom kroz zid, to što mi internet laguje. Kroz, evo, pogledao sam stream, ja sam postavio zid, ono me je hita. Ili ovo realno više? Dajem ti igricu, ja retardiram. Koje sam? Vidjet ću. E, mane. Imam na telefonu. Ja streamam. Na moru sam, pa ne mogu na kompu. A na moru si, gdje si? Da. A gdje si? U Grčkoj sam se. U Grčkoj, lijepo. A, slova ti čujemo, Lado. Ja streamam trenutno. Ajde. Šta? Ja streamam. Čekaj, čekaj, idem sam na YouTube. Jel me čuješ ti? Čujem te, dobro. Okej, okay, čekaj. Thank you.
E, malo lazim, evo ga. Ajde, počemo glup. Evo, telefon mi je na 7% ili... Evo se. Aj malo duo, ne mogu vrati ovu arenu, ovo sranu. Aj te malo te zapadnu, ne. Kjeriš, ne, ja ne znam da trpim za to. Daj se, bar si ti lider. A da ovi grci pričaju, evo ne mogu da trpim od njih i neki ljudi. Nino, znaš kako mi sad stream radi, 60 fps-a. Ulepo je tako. E, ali zato mi internet radi, imam 100 pinga. Ej, jebi ga. Super. Koliko već streama, da li da prekidam live zbog interneta, to što je mnogo dobro. Kako se stream? Evo, tek 33 minuta. Ali što me nervira ovo. Ljudi. Mislim da ćemo sad ugasiti stream, pošto ne streamamo ti više dok ne kupim bolji internet. Izlazit će bar dalje klipovi. Znam 3-4 snimljela klipa. Postavljam da ćemo. Kad i treba postaviti to je klupa, danas ću snimiti neki vin u areni. Možda padvi novu u areni. To je bilo to. Jo! Pikek sa me. Nino! Dolazi po mene. Diš samo, diš samo. Što ne pričaš? A, u gijemu me nije bilo uključeno, e, sad mi, sad ne čuješ. Pa ja što ti te jebi. Lik li joj čekaj da nas je. Moj tac, moj tac, vaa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 a
Uzmi minije, sve uzmi, ja ti bandaže nisam ih znao. Nino, mini. A ne treba mi mini. Treba ti mini. 130 pratilaca, dobre. Pa da, ja sam preko drugog kanala. Gdje je ka 130 pratilaca? Kako je moćno, brate, ja samo naciljam na like, samo mi puca. Pa ima sil, brate, koliko god da igra na kontroleru, nema sila, samo pucaju. Zna, to me nervira, brate. Alo, igram ja Scream Arenu, valjda sam snimao taj game. Viska, ja nije pora, znam. Ljudje mi je liku sa P90-em u box, ne znam da gradi. I daj mi 6 glava. A u 3% telefonja, odo, čekaj. Evo, ne znam da li idem, a da, moram ići. Meni se gasi na 2%. Evo ti luk, daj. Ma gasim ja sad stream. Jebi ga, izvini. Nas. Šalim sad igrati solo duo. Ne, čekaj da ubijem ove debile. Jebi ga, uzis van. Jao, ne, ajde. Alo, čao, vidimo se. Čao. Ti me kikaj ti. Pa nema. Znaš, ti me kikaj, ajde, čao. Ajde. Na vremena za ljubav je. Meni liva. Nisam ušao u njega. Uzet ću čarču. Ugaš mi se telefon, neću mi će prijeći. Sad ću...